sam Lu. Puf, puf. Ja sam Mo. Ja sam Bu. Ja sam Bo. Lu, Mo, Bo, Bo. Puf, puf. Šarena je družina to. Mo, Bo, Bu i Lu otkrivaju oblike. Mo je uzeo šarene bojice. Želi nešto da nacrta. Ja sam Mo, volim da crtam. Bo mu pomaže. To sam ja, Bo. Mo i ja crtamo. Bu je tužan. Misli da ne zna lepo da crta. Ja sam Bu, ne znam da crtam. Lu mu pomaže. Lu je tu. Pomoći ću ti. Lako je. Hej, Puf Puf družino, šta to radite? Crtamo! Mogu li i ja da crtam s vama? Hvala, družino. Bravo, Mo. Baš lepo crtaš. Reci nam, šta je to? Hvala. To je kvadrat. Baš kao i ja. Crtam kućicu. Nešto nedostaje. O, Bu, šta nedostaje? Znam! Trougao, baš kao ja. To je trougao. To nije kućica. Ne. To nije kućica. Ali kako da nacrtamo kućicu? Treba spojiti delove. Spojimo ih. Kućica! Nacrtali smo kućicu! Nacrtali ste kućicu, tako je. Bravo. I ja volim da crtam. Mogu li ja nešto da nacrtam? Šta kažete? Sviđa li vam se? Da! Kućica je prelepa! A ne, nešto ipak nedostaje. Krug, kao ja. Bu, nacrtaj ti nešto. Ali ja ne znam da crtam. Sigurna sam da znaš. Hoćemo li pomoći Bu da nešto nacrta? Da! Puf Puf družino, mislim da je vreme za pesmicu. Ja sam Mo, kvadrat sam. Ja sam Bo, trougao ja sam. Ja sam Lu, kružicam ja. Ja sam Bu, štali sam ja. Družina mi smo, šarenih oblika. Družina mi smo, nerazdvojna baš. Igraj se s nama, kroz igru ćemo svašta. Svašta naučiti mi. Šta bi Bu mogao da nacrta? Da vidimo. Mo, šta si ti nacrtao? Kvadrat, kao što sam ja. Bo, a šta si ti nacrtala? Trougao, kao što sam ja. Lu, šta si ti nacrtala? Krug, poput mene. Bu, šta ćeš ti nacrtati? Znam, nacrtat ću sebe. I šta smo dobili? Cvet, cvet. A ako spojimo crteže? Imamo predivnu kućicu u cveću. Bravo, družino! Zajedno smo nacrtali predivnu kućicu u cveću. Svaka čast! Puf, puf, družino! Vrlo ste dobro savladali zadatak. Slaganjem različitih oblika možemo napraviti divne stvari, zar ne?
Uskoro se opet vidimo, a do tada nacrtajte još mnogo lepih crteža koristeći razne oblike. Zdravo! Zdravo!